Nakon što su posle duže pauze proradile pokretne stepenice u Kalči, udruženje vlasnika lokala odlučilo je da najstariji tržni centar u gradu ulepša i vrati mu stari sjaj. Nove klupice, bežični internet, punjači za mobilne telefone, dekorativno drveće, osvetljenje samo je deo onoga što je do sada urađeno. Sve to nas je do sad koštalo oko 7 miliona dinara, međutim nismo sve završili što smo planirali, s obzirom da ponestaju sredstva morat ćemo neke stvari malo da pomerimo, da odložimo, ali ovih dana, odnosno do kraja meseca ćemo dobiti infopult gde će se postaviti jedna interaktivna tabla koja će pomoći posetiocima da pronađu ono što im treba u Kalči. Isto tako i da se vrte neke reklame onih prodavaca koji žele da reklamiraju svoju robu, svoju uslugu itd. Građanima se sviđa novi izgled Kalča i, kako kažu, podržavaju svaku promenu na bolje. Eno, ima da se sedne, ono nije ranije imalo, evo ima da sedneš lepo. Ovo ne mrde da sedneš, da se odmoriš. Ja nisam odavde i retko zalazim, ali u svakom slučaju ovo vidim da je sređeno. Lepo je, meni se sviđa, dobro je. Sad je baš lepo opremljena. Pavlović kaže da će obnova kupole u Kalči morati malo da sačeka jer njena sanacija zahteva više para, a slično je i sa klimatizacijom. To je, nažalost, pitanje teško rešivo. Prvo što klimatizacija koja je ovde postavljena pre 30 godina je zastarela, ne funkcioniše, pokvareno, pokradeno, rastureno itd. Cevi raznorazne koje su išle kroz Kalču u mnogim lokalima su isečene. Tu treba poprilično uložiti novca i vremena i naći pravog izvođača da se to napravi. Zanimljivo je što Kalča i dalje nema upotrebnu dozvolu. Glavni uslov je da obezbedimo zemljište da pripada lokalima ovde, odnosno objektu, da bi objekat mogao da uđe u proceduru za ozakonjenje. Tek kad uđe u proceduru za ozakonjenje, kad se to završi, može se dobiti upotrebna dozvola. Kalča ima 458 lokala, od čega rade skoro 3/4.